Zdravo, dragice i dragići moji! Evo jedan kratak video za sve one koje se zanimaju kako je na salašu, kako je, zima je, snijeg se topi, kao što vidite, njive su uzorane, nema nekih velikih događanja, na salašu mir i tišina kao i uvek, a sad je još mirnije i još tiše. Mnogi od vas su me pitali šta se dešava, zašto ne snimam sa salaša nešto. Nema, ništa se ne dešava, ništa, zapali smo zimski san. I eto, čisto da vam kažem šta ima novo. Ništa naročito. A kod vas...